Nisam bio. Zmrdi, majko. Jesi, ti si malo prepredo. Ti si pivo i jeo onu kašu. Okej? Uf. O, opet je meni. Opet je ono tu. Okej? Sad je, idi džukuljana. Idi džukuljana. Što je ono? Idi, idi. Idi, idi. O, idi džukuljana. Opet li. Kako lasa to zviš? Opet liđi. Samo kretanje. Tu može sad ono što si nam pokazivao. E, može. To, e. Može sviđa. Ja, ovo je dobro kad povezuju. Ga, da. Kad rade tehniku. Ovo mi se mišlja. Op. Idem tu. Može. Ti si prvi. Ajde, rade. Ti si prvi. Nisu majke. Ti. Može vam. Nisu majke. Može tako. Može ovo. Banana split. Može ovaj. Biceps slice. Kako ide taj banana split? Pa ono što je pokazano. Ajde, može. Na leđu. Aha, pa ga razluči. Da. Ćeo probavamo se. Ja, samo nešto.